tu govorili, Lando, vidiš tu, stu si ga, trebao si ga, nožem si ga. A koji sam ja? Ovaj dork, ovaj Ovaj? ružnik, njega u glavu, pa ne boli do njega ništa. Te pogledaj ogor, ja Da, Landa. sve mu se pošumerilo. Majko je, šta je ovo? Treba čvika. Taj ružni na Da. mene, ja, nije, dobro što Jo, smajderi, pa da. tak bi te glavu mogo odsjeći nožem da je pravo. Mogo, da. Napneš ovak, okreneš, ubiješ orka, uzmeš drugu, a gdje strela? Jebi ga. E, A da brajo probam moj, bez. da. Pripremi se, mališani, kad ja viknem akcija i onda počnete vez. Čekaj, ne, čekaj. Rez. Hajmo doći do mikrofona i pomahnutalo počet veslat. Akcija, bez priče. Ajde, odmori 5 minuta, pojedi sendvič, popi kole. Ajde, pauza 5 minuta.